On je nađen gore na grobu. Da, okej, okay, okej. Okay. Ništa. Brate, hoćete da stanete lepo, aj vi tu u prvim redovima sednite tu dole, razumeš, kao imaš onu foru kao seat ground, jedan brat. Čekaj, čekaj. Jebot mu mater, bet. Nije ni čuo što pravite sranje, viš da ste i nepismeni, glupi i retardirani, ne znam, bet. Tako, viš da može, viš kako je pametan čovjek, vidi se da nije krtalo, jebot. Kako ste si, a morate i vi da dođete u sliku, baš, baš ste sjajni. Alo, Jazavac, ajde čuti tamo i smanji se malo. Dere se kao konj. Baš ste slatki. Aj stanite u sliku. Ja sam njemu naviče. Evo da vas probuši ko kunda kod Kalašnikova, čeče. Nemo da mrdate, brat. Čekaj, čekaj. Ne vredi, brate, mora revolver da radi, brat. Baš se vidi, brat. Viš ti doktore, brat. Ovi su nepregledani 100%, jer ovdje ima samo ludih i nepregledani. Tako je, tako. Nema normalnih. Iskreno da kažem, ja sam očekivao da se ovdje neko ozbiljniji umeša da reši. Sad da pokušam. Verovali ili ne, uspjeli smo, brat. Verovali ili ne, uspjeli smo. E. Momci, aj bacimo dinamit tamo kod njih, kojih jebe. Možda poraz. Kako, a mačka. Kako mačka. Ti mogu dinamit. Dinamit će to? Kako ovo seed ground, šta sad ne mogu... Nemoj da ti lopim bre, šamar da ti izraste kosa budalo jedna bre. Kome meni? Ne, čekaj, gledam dobro pičku. Neka ti si s toga posle, prekini. Neka to. Cancel, a? Opa, vidi ga cancel. Lele, kak? Aj, aj. Čim upalim svetlo, up. Juu, ima disleksiju, brate, pomozite. Evo, opet, zapcala, brate. A što ga gazite, ljubio? Gang bang. Juu. Aj. A, beze, redoj, kak? Kaži, damo, ko što je skušao. Ništa, nešto. Može da vam nešto priča, da pitam. Možete li da prestane, oj. Imao sam ja jedan revolver i ga nisam dobio nazad. Šta se valjaš po blatu ko govedo jeba? Aj. Šutiraju mo. Šutiraju me razne nacije. Aj. Či skine mu u vodu. Šutiraju me razne nacije. Dobro ljudi, ostavite stanice. Pomozi, pomozi. Pa ovo, ja ne znam, brate, kako me su samo ovo bezobrazno je već postalo. Štrajte, bre, ovo više. Ajde, razlaz od stanice, svi! Gospodine, prljevi gospodine, ustajte. Ajde. Ustaj iz voda, Steve. Evo, sad će, vidiš što su mi uradili, izlibali me. Ajde da se okupaš, bre, tamo, evo. Ajde, kupaj se. Ajde, vodimo se na kupanje, ajde, ajde. Pa jel, ovo stvarno nema nigde bre da se vidi, majke. Ovo nema ni u novinama, jel. Nema nigde, majke. Vraća se. Pa i meni bi bilo gadno da sam u blatu 2 minute, jel. Poljubio si, brate, konjska govna, brate, i moju pišačku usput, jel. Jebi ga. Pođe da te ne udari ovaj sad, jel. Ti smekti. Stani malo bliže, bliže malo, jel. Idem opet. Nemoj, znaš ti koliki kurac ima konj, jebote, biš odatli, jebote. Ma ni noja. Ti skupaj oči, jebote. Gospodine Krtila. Molim. Gospodine Pacov. Ko je Pacov, bre? Dule Pacov, skraćeno, Dule. Nisim ja Dule Pacov, ja sam Stilo Krtila. Radojka, kada ćeš opet glumeti, jebote? Radojka je skinula periku. Aj, valji se malo po blatu, da vidim kako da. To. Oj. Šutiraju me razne nacije. Aaaa. Svi mi kažu idi radi. Gdje da radi, mi smo narod bolest. Uš, to ljubi mlad. Au. Au. Pa dokle. Pa šta je ovo? Aj. Šutiraju me razne nacije. Nema ni kanalizaciju. Molim. Lubri Jazavci. Imate li neki zahtjev? Gospodine šumski čovječe. Pa dokle ovo? Kako bre, šumski čovjek, prijatelju. Pa telujete mi da spavate sa medvjedima. Tako je, gospodine. Vidim vam se. Tako je. Ne znaš, jesu li međutim? Širite mnogo nogice. Da.
Gospodine Krtola. Molim. Bacite se u blato. Ovo nema nije cirkus u blato. Šutiraju me razne nacije. Nema ni kanalizacije, naravno će izginemo u vodu. Krtola, ali niste se bacili kako treba. Sad ću ja se bacim, gledaj sad ovo. Čekaj, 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 samo malo, samo malo. Dobre. Doktore, šta vi kažete, jer ima leka za ovoga? Pa šta? Pa za ovoga, ima... Bače malo, doktore. Zar i ti doktore jeba? Šta je njemu ovo? Pa, otišao kurac. Skrenuo. A što vi stojite? Vi trebate da ste na... u blatu. Sad će samo mora malo... Čekajte me vi tu, sad ću ja da dođem. Gledaj sad gore na terasu. Pa vi nećete preživjeti. Ajmo! Da vidi ovaj što čisti jebac. Beži bre odatle, idi malo kući jebac. Da ulaziš šefovima u bulju jebac. Alo, pijunak. Tak. Skoči, skoči! Skoči, skoči, skoči! Bravo! To, to. Top, top. Aj, bacite se jednom ovako, iz čista mira. Kao prasi, kao prasic. Jer imamo neke novine da snime, da se vidio. Ajde, lakše je malo, lakše. Po više ni šerifi ne pomažu. Ni doktore, šta vi kažete, ima li leka za ovaj? Pa, teško nema lijeka, još me cina nekako napredavala. Ali vi ste doktor, jeste vi tek došli ili već znate zanat? Gospodin Krtul, kad planirate da se okupate? Nikad. Nije se kupo 10 godina. E pa vidimo se, gospodine Krtula. Ja sam zadnji put kad sam glumio Radojku. Krtula, ali... E, znate da. Šta? Da. Čista vam je glava, trebate još jednom da se bacite. Mene uprlja čovjek upust. E, isprlja se čovjek, jebate. Šta imate da izjavite ovako za novine? Imam da izjavim da sam ja najljepša žena na svetu. Samo da to najljepša. Malo bolje pogledamo. Samo stavite mi. Ajde, ajde, ajde. Da vidimo. Pokažite nam atribute. Samo sekund, samo sekund. Pokažite nam atribute. Uđi unutra, uđi unutra. Ne, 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 da bolje osvjetljenje, bolje osvjetljenje. Ma, bolje osvjetljenje. Imam ja osvjetljenje u ovome, ne brite. Aha, dobro, samo sekund. Night vision što se kaže u Americi. Night vision. Pa to je sjajno. Pa kakve ruke i noge, pa to nisu ruke, to su noge. Gledaj sad ovo, gledaj sad ovo. I si spreman? I samo da se ne uplašimo, joj. Nemoj, nemoj, prepaći nas. Upao mi, sam još sam drugara. Jao, pa jel moguće? Ajde ponovno, ajde ponovno. Šta je bilo drugaro? Pa to nisu ruke, to su... Svinje pojede. Pa to su noge, čovječ. Gdje dođi to ambulantu, ajde vodim. Pa svaka, ajde bre, pomeri se bre, ti glave ti jeba. Vidiš da gledamo bre čovjeka bre, vidiš da je u treningu. Koji trening, koji trening? Pa ne poliraju se bale džabe. Jeste problemi da idete u cirkus možda? Kakve noge čovjek ima, kao ruke. Pa ali imate vi uopšte tu mišić ili pokazujete samo koskice? Da ne polomite ruku džabe tu u pozingu. Ko su meni sprdale? Ko su ti mi izbrdale? Ja čovječe novinar, ja moram da vas izveštavam. Ne, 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 tamo posao. E pa dobro, budi objektivan. To su noge, to nisu ruke. Toliko su veliki mišići da su to noge. Ma ja, slučajno. Slažem se, slažem se. Gospodine Krtola. Molim. Gospodine Pacal. Nisam ja Pacal. Šta imate izjaviti za novine? Imam da izjavim. Učite od drugih. Kakav otvoren pad. Pa to, a koliko ti dnevno puta padaš? Pa ja mislim da imam više na podu nego što je na nogama.
Pa, moglo bi se reći. Gospodine Krdula, mislim da za novine bi bilo savršeno da vi skočite još jednom. Onako od gore. Može. Da ga objesimo. Ali trebate sa krova direkt. Samo onda se čeka se. Kako? E, dođite svi da mu govorimo, skoči, skoči. Dođi, dođi. Momci, dođite govorite, skoči, skoči. Pa, hajde. Podje... Dokle skačem? Sad ćete vidite, samo će se čuti. Skoči, skoči, pičko! Skoči, skoči! Kaka pat, čovječ! Dobro, sam. Svaka čast. Pjetio radno. Da, daj ga lupi, daj ga završi. Pjetio radno. Ba bravo, ba bravo. Šta imate da izjavite ovako? Imate neku porugu za mlade? Ima. Pičko, ne možeš opet. Ima. Nemaš muda. Koja je poruka za mlade? Koja je poruka za mlade? Ma ja ti kažem da nema muda. Skačite se zgrade, skačite se krovova. Koji zgrade? Zgrada. Krovova, krovova. Aj pacite se jednom onako za kraj. E, ne mogu crknuti. Vidim ja malo počeli se krveriti, ali tu je doktor, ne brinite, samo se pacite jednom onako. Aj samo neka me doktor jednom popravi, pa će onda. Samo može da skočiš jedno puta, ništa isto vidio. Upeca ga je, vod. E! To što se jako mali, to znači...